I pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. A u današnjem videu, najbitniji video za sve ratare, a to je izbor hibrida kukuruza, suncokreta i soje. Nekih 2-3 dana odlučio malo da idem u njivom, da vidim šta se radi, u kakvom je stanju pšenica, da vidimo kad ćemo sa prihranom i tako to. No, da pređemo mi na stvar zašto smo mi ovdje. Prošla godina je samo po sebi bila teška po pitanju cena i po pitanju tog tržišta. Cene inputa su bile ogromne, semena su bila dosta skupa, zaštita, đubriva, sve je bilo skupo, ali je cena bila neka mizerna. Ja sam prodao ukupnu količinu na 16 dinara, što nije katastrofalno, nego to je još gore od toga. Tako da, godina iza nas je, što se tiče tih cijeni inputa, bila izuzetno nepovoljna po nas. A što se tiče prinosa, izuzetno povoljna, bar u mom slučaju. Ja sam prošle godine imao 4 hibrida, 50-92, 50-68, 4-8-9-7, to su DKC hibridi, i imao sam KVS kašmir. Prosječan prinos hibrida DKC 50-92 je bio 11.100 kg, to pričam prosjek sa svih njiva. 10.68 on je bio nešto slabiji, prosjek je bio malo iznad 10 tona i 50-60 kg. 4897 je imao prosjek 10.560 kg. I kašmir koji je imao 10.800 kg po hektaru. Tako da, što se tiče kukuruza, ja sam prezadovoljan, imao sam odlične prinose, šteta što je cijena bila tako loša, da je cijena od prepošle godine onih 40 dinara, bilo bi svašta. Ali dobro, idemo naprijed i gledamo naprijed. Tako da, nova sezona, mogu da kažem, za neki dan počinje zatvaranje te zimske vlage. Danas je 4. februar, dan kada snimam ovaj klip, a danas ću izbaciti. I ja sam odlučio da već od 10. počnem sa zatvaranjem zimske vlage. Mislim da smo već sada u nekom kriznom periodu, to jest deficitu, tako da zimska vlaga mora da se zatvori što pre, bar u mom slučaju. Zato što se plašim da će ova godina biti izuzetno nepovoljna za kukuru, zato što prethodne tri vršemo dobre prinose. Tako da, sa zatvaranjem počinjemo, nakon toga bacamo đubrivo. Ove godine još uvijek, da kažem, nisam čvrsto odlučio šta ću, ali 90% da će biti 250 kg uree i 200 kg ana ili kana. To mi je samo nedumica an ili kan, inače 250 kg ure. I to ide sve u zemlju, ide još jedan prolaz s vremačem i onda krećemo u setu. I dolazimo do tog dela šta sam ja ove godine naručio od hibrida. Od hibrida ove godine sam naručio DKC 50-92, on će mi biti na najvećoj površini ubedljivo, skoro 2/3 će on biti. Zatim 4897, 5701, to mi je preporučio kolega iz Bajera Petra sa kim sarađujem, da probam taj hibrid. Ja želim uvijek da probam nešto novo, tako da odlučio sam se za njega. I naravno, kašmir, bez koga moja proizvodnja ne bi bila to. On je nažalost sada na nekoj manjoj površini, ali gaze ga bolje. 5992, rekao sam o njemu, dobar hibrid.
izuzetno dobre karakteristike je imao prošle godine, na kraju je brzo otpustio vlagu, odličan hibrid, imao je negdje po dva korena, tako da je, ja sam sa njim oduševljen i to je po meni najbolji DKC hibrid, tu nema konkurencije. Pored njega 4897 izuzetno dobar hibrid, malo je slab u porastu, početni porast mu je slabiji, ali zato kada krene on nema greške. 50-68 sa njim sam i zadovoljan i nisam, sa njim sam mislim promašio gustinu, seo sam mnogo gusto i nije mogao onda trpi toliku gustinu, tako da je sa njim bila greška, inače i ovo bi bio oko 11 tona, to je greška sa njim, a Kašmir sa njim nema greške, on je odličan hibrid. Ove godine sam doneo odluku da zbog potencijalne suše i jednostavno smanjenja rizika, zato što smo rizikovali i prethodne i prošle godine i mislim da je ove godine vreme da se stane, pošto ova godina apsolutno nije godina gdje treba rizikovati. Odlučio sam da sve hibride sejem na 21. Prošle godine sam sejao i na 20 i na 19, sada sejem na 21. To je moja odluka, zato što imam opciju da sejem na 19, 20, 21, 23 i 24. 23 mi je i previše, retko. 21 mi je optimalno i ove godine svi hibridi idu na 21. Mislim da je to skroz opravdana odluka s obzirom na to kakva godina nas očekuje, puna neizvesnosti. Evo sad već pričaju za cenu pšenice, čuo sam da već nude nekih 16 dinara na zeleno. Znači, ako sad nude 16 dinara na zeleno, pšenica će u plafonu biti 20 dinara u žetvi. Znači, to nema šanse da iznad toga bude. E sad, s obzirom na tu cenu i računamo neku količinu, svi mi znamo naše njive kada se urade kako treba, koliko rađaju, šta rađaju, izvodi se kalkulacija. Ja sam kukuruz računao po nekoj cijeni od 17 dinara i na osnovu toga vršim ulaganja. Vidjet ćemo šta će biti, na nama je da uradimo sve što možemo. Mislim da su ova četiri hibrida dobar izbor. Ne bih preporučio neka istraživanja dodatna. Ne znam šta bih rekao, mislim da od Syngente može proći ona Minerva, to je dobar hibrid, od Pionira 9889, 0074, to su 0216, to su ti hibridi od Pionira, mada ja Pionir ne sem već 6-7 godina koliko nazad, možda i više, tako da što se tiče njih samo pratim te rezultate, a što se tiče ostalih hibrida, to je sve provereno. Cijene za DKC hibride još uvek ne znam, priča se da će biti negde oko 30.000 dinara. 30.000 dinara za 80.000 semena, to i nije loše, prošle godine sam plaćao 50, 92, 34. Što se tiče Kašmira, tu je ekstra ponuda i tu je KVS odradio perfektnu stvar, a to je da je KVS spakovao vreće od 50.000 i cena je 15.000 dinara. Što je po meni best buy odluka, što bi rekli ovi naši Englezi, najbolja moguća odluka koju je KVS mogu da donese. To je strašan marketinjski potez i uradili su pravu stvar, zato što sa tim proračunom 25.000 reći izađe negdje oko 8.000 dinara. Ja sam gledao cene Pionira ispod 9.500, full zaštita, pričam, nema. Tako da je tu KVS uradio pravu stvar i ja sam kasno saznao za tu cenu. Iskreno mislio sam da će biti veća, ali da sam saznao ranije, možda bih i manje naručio DKC, zato što je to po meni vrh. Kašmir je savršenstvo, najbolji KVS hibrid. I ta cena od 15.000 dinara za 50.000 semena je idealna. Pored njega postoji mogućnost da kupite i Don Juana. Don Juan je, mislim, skuplji, to je sigurno sa 17.000 dinara.
isto 50.000, tako da bi pohvalio KVS, uradili su pravu stvar i nažalost ove godine neću moći da vas ispoštujem što se tiče tih vreća od 50.000 i te povoljne cene, ali sledeće godine, zdravlje Božda ako preživimo, a nadamo se da hoćemo, sa sigurnošću KVS uzima veći deo površine. I sa kukuruzom smo završili i sada je vreme da pređemo na suncokret i soju. To je konkretno sada suncokret, a na soju ćemo kasnije. Suncokret sejem na nekih 10 hektara, malo manje 9,5, i ove godine je odluka pala na NS suncokret, NS Sumo H8002 i 8005. Zašto NS odjedno, zašto S Ingenta? Pa jednostavno zato što sam dobio 40.000 onaj voucher gde sam, kada sam dobio nagradu za poljoprivrednika nove generacije, i rešio sam da iskoristim to u suncokretu, tako da sam naručio sve NS H8002 8005. Ja sam njega prvo i prošle i pretošle godine i imao je odlične rezultate. Tako da, ove godine NS suncokret i sejaću na 24,5. Neću juriti neke gustine sa suncokretom, zato što sam prošle godine jurio neke gustine i sejao na 20 cm, 21, i ispostavila se kao loša odluka. Tako da, ove godine 24,5 ide suncokret i tu nema greške sa njim. Pored njega, pored NS-a, naravno preporučio bih i Syngentu sa njim. Sa tim suncokretom nema greške, ali dobio sam ovaj voucher. 40.000 nije malo, ja ću dodati ostali deo, čisto da ispoštujem ljudi, jer nije red sam uzeti do te količine koju su mi poklonili, nego uzmeš sve što ti je potrebno, to je i uzavno poštovanje. I hvala im na tim 40.000. Ja ću se njima odužiti tako što ću uzeti ostalo. I tu su svi srećni, svi zadovoljni. Zapričao sam za Syngentu. Syngenta takođe, Neoma, koja je vrhunski suncokret, sa njim nema greške. Pored Neome, naravno, i Kondi, Subaru, to su sve, Sumiko, to su sve odlični suncokreti i sa njima apsolutno nema greške. Tako da, idemo na soju koja nam je ostala. Soju neću sejati ove godine, ali red je i da kažem šta bi bilo dobro za posejati. Moja preporuka je definitivno Selsemov Dukat. To je po meni najbolja soja trenutno kod nas, pored RVA Vendi, ali mislim da je Dukat izuzetno dobra soja. Dobro sam je prošle godine, bilo je negde oko 4,5 tona na ovoj mojoj zemlji, što nije rodilo nikada u životu. Tako da, sve preporuke za Dukata. Dukat je odlična soja, tako da sa njom nema greške. Vendi je takođe odlična sorta, ali bih i preporučio Selsemovog Maestrala, to je 3.0 grupa zrenja, izuzetno dobra soja, zna lepo da rodi, a prednost je to što ona dosta rano stiže i može se na njiva na vreme spremiti. Svedoci smo da je ovih godina bio problem sa skidanjem soje, to je prošlo i ne preprošlo, je skoro 50% celokupne soje ostalo na njivama zaorano, tako da je to totalna katastrofa i zato treba svesti te rizike na minimum i što manje rizikovati, zato što jednostavno godine nisu takve. Ja znam da ona naša rizik stvara kapital, ali nažalost nije svaki rizik dobar. Mora se znati gdje rizikovati i kako rizikovati. Nešto u čemu si dobar možeš rizikovati koliko god želiš, ali nešto u čemu ne plivaš toliko dobro nemoj rizikovati i taj rizik ti se nikada neće isplatiti. Tako da, dobio sam puno pitanja o tome šta ću sejati, kako ću sejati. Mislim da sam u ovom videu sklopio sve.
nisam htio da pravim neki video gdje tu sad ja pričam neke bajke. Rekao sam suštinu, rekao sam moj rezultat od prošle godine, rekao sam šta ću sada sejati, meni nije stiglo seme još uvek. Sve ostalo možete pročitati i kucati DKC50924897 5701 KVS Kašmir. Nema potrebe pričati nešto što možemo pročitati na internetu, to stvarno nema pojente. Mi smo tu da kažemo nešto novo i kažemo iz prakse. Ovo što možemo pročitati, to nema svrhe ja sada da čitam i pričam. Valjda je lakše vama da pročitate, bolje ćete razumjeti nego mene da vam ja tu pričam sad nešto. Dobili ste informacije iz prve ruke, što bi se reklo, Ana je vama je i da izaberete kako šta želite da sejete ove godine. I ja sam sada obišao jedan krug, video kakva je situacija u polju dok sam pričao. Situacija nije loša i možemo za par dana početi sa zatvaranjem zimske lađe. I to bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Nadam se da je video bio pre svega poučan, a kasnije i zanimljiv. Vama želim uspješnu novu sezonu, ovo je zvanično početak nove sezone, prvi video koji konkretno pričamo o tome šta će biti u ovoj godini, tako da svima želim uspješnu sezonu, pa i meni, da zaradimo i mi nešto ove godine. A vama hvala na gledanju i vidimo se u drugom videu. Pozdrav i živi bili!